Kretanje na Studio Live. Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata navodi da se međunarodni praznik rada 1. maja obeležava u uslovima pandemije, u zabrinuto za bližnje, ali i egzistenciju porodica i za neizvesnu i nepredvidljivu budućnost. Od položaja radnika u Srbiji razgovaram sa Rankom Savić, predsednicom Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata. Dobar dan, gospođo Savić, hvala vam što govorite za televiziju N1. Sutra je 1. maj, ali eto, još jedan u okolnostima pandemije, pretpostavljam da neće biti nekakvog obeležavanja radničkih skupova, ali kako biste vi ocenili ovu godinu za nama? Da li su uopšte radnička prava bila u fokusu? Pa, nažalost, radnička prava nisu u fokusu ni u jednom periodu u državi Srbiji. Dakle, to je nešto što je onako na potpunom jednom kraju i u potpunom zapečku, pošto su prava poslodavaca i interes kapitala uvek na prvom mestu u državi Srbiji. To je u svakom slučaju i u zemljama Evropske unije isto tako, ali, znate, oni su shvatili da bez zadovoljnog radnika nema dobre ekonomije, nema ostvarivanja profita, da bez sindikata i nevladinog sektora nema demokratskog društva. Dakle, i sindikati i nevladin sektor obuhvataju jednu ogromnu populaciju građana koji nisu ni politički svrstani, koji u krajnjoj liniji veliki deo njih ne izlazi ni na izbore. Pa da nije sindikata i nevladinog sektora, ja ne znam gde bi oni ostvarivali i artikulisali svoje interese. U ovom periodu pandemije, ja izuzev nekog većeg broja otpuštanja, mislim da se ništa suštinski ni preterano nije drastično promenilo. Ja to stalno govorim da su sada samo malo više na površinu isplivali svi oni problemi koji su bili pre pandemije. A koji su to problemi? Problemi su svi oni problemi koji su problemi države Srbije. Dakle, jedan od osnovnih problema i onaj problem koji nama izuzetno otežava posao jeste nepoštovanje zakona. Znate, ja kao diplomirani pravnik mogu da razumem zakon, da shvatim njegovu suštinu i puno puta sam rekla da je zakon sasvim u redu i da je on po nekim evropskim standardima i normama. Međutim, ono što je, kako ja to nazivam, sindrom Srbije, kada taj zakon izađe iz Skupštine i krene njegova primjena u praksi, a tu onda dolazi do jedne rašomonijade. Taj zakon tumači kako ko stigne, ali što je najporaznije, taj zakon na drugačije načine tumače i ministarstva i vlada, ali boga mi i sud. I to je ono što nam predstavlja ogromne probleme. Kad govorimo o pandemiji, htela bih nekoliko stvari vezano. Vaš sindikat se zalaže da ljudi koji rade, koji su vezani za zdravstveni sistem, koji su sada podneli najveći teret tokom ove korona krize, da dobiju beneficirani radni staž. Da, mi smo u ovom periodu krize, upravo iz tih razloga što su problemi više isplivali na površinu, bili izuzetno aktivni. I kada kažem da smo pokrenuli nekoliko vrlo bitnih inicijativa, onda to ne treba razumeti samo da smo mi napisali neki papir i dostavili ga ministarstvu, ovi ga pročitali i odložili. Dakle, to podrazumeva i niz drugih akcija i radnji koje mi preduzimamo, pa tako je to sada vezano i za tu inicijativu. Znači, prvo kada smo uputili Ministarstvu finansija i vladi taj predlog, mi smo dobili od njih odgovor da je potrebna promjena zakona, da mora da se uključi PIO fond i razno razne druge stvari, kako to obično biva. Međutim, normalno da se mi nismo zadržali na tome. Dobro, dobili smo od vas odgovor šta treba uraditi i sada smo počeli da radimo po tom. Znači, obratili se i PIO fondu i preduzeli druge radnje i od tih inicijativa nećemo odustati. A ste dobili nekakav odgovor? Jesmo, dobili smo, ali smo sada i nastavili. Dakle, i bit će sastanak sa ministrom finansija i sa predstavnicima vlade i sa direktorkom PIO fonda. Dakle, to je jedan proces i najlakše je odmah odustati u ovoj zemlji, je sve problematično i teško. A da li imate utisak da postoji spremnost sa druge strane?
Pa, mislim da mi treba da iskoristimo činjenicu da sada odbiti jedan takav potez i jednu takvu inicijativu u situaciji kada se svi kunu u medicinske radnike, a pritome im povećaju platu za nekih 10.000 dinara, što je smešno, da malo ko će da kaže pa baš odbacujemo vašu inicijativu i nećemo o tome uopšte da razmišljamo. E, to je ono što mi sad vrlo iskreno govorim u ovom trenutku i koristimo. Da. Kao što nećemo ni da odustanemo od inicijative koju smo pokrenuli da nedelja bude neradni dan, bez obzira na izričit stav našeg predsednika. Rekao je predsednik ne može da se ne radi, mora da se radi. Zato što on mora nedeljom da radi. Predsedniku našem niko ne brani da radi nedeljom. Cela vlada može da radi nedeljom, to je njihov izbor i njihovo pravo, ali ljudi u trgovini imaju pravo da imaju taj jedan dan koji će da provedu sa svojim porodicama. Da, čuli ste predsednika, kaže da inače ništa ili nedovoljno radimo i da nema od čega, zašto bi se odmarali i da, što se tiče, dok je godina vlasti... Ne treba, po našem predsedniku, mi ne treba ni da imamo godišnji odmor. Mi trebamo ponovo da se borimo za ono što su se borili čikaški radnici pre stotina godina. Dakle, da se borimo za to da dobijemo pravo na 8 sati odmora, 8 sati spavanja i, znači, po našem predsedniku mi svi treba da radimo, ali po mogućnosti da nam plate budu od 32 do eventualno 50.000 dinara, to bi bilo najidealnije, pa da svi strani investitori i poslodavci, i srpski i svi ostali budu prezadovoljni i ostvaruju što veće profite. Ja bih bila, ne bih toliko zamjerala predsedniku tu izjavu oko neradne nedelje, da je on rekao moramo da radimo, situacija je takva, ali ja ću se založiti da tim ljudima koji rade nedeljom bude ta nedelja plaćena kao za dane državnog praznika. E onda bih verovala predsedniku da on želi dobro ovoj državi, ali da želi dobro i svojim građanima i zaposlenima u trgovini. Zato, pošto nas je iznervirao, pošto mislimo da tako jedna država ne može da funkcioniše, što će jedan čovek, mako on bio, reći ne dam i ne može, mi od toga nećemo odustati. A kako ćete se boriti? Pa, to je upravo, se vraćam na ono da nije to jedan dopis. Pa borit ćemo se, normalno. Na kraju ćemo se izboriti, ja sam u to sigurna. Mi smo uradili niz radnji u vezi sa ovim. Mi smo razgovarali sa poslodavcima svih trgovinskih lanaca, svih većih trgovinskih lanaca u Srbiji. I dobili apsolutnu saglasnost za to da nedelja bude neradni dan. Ljudi su sa ushićenjem taj predlog prihvatili, jer imaju manjak radne snage. Ta nedelja bi im dobro došla da izvrše preraspodelu rada. Obavili smo niz drugih aktivnosti. Ministar Rasim Ljajić u krajnjoj liniji tu inicijativu je podržao i osnovao radnu grupu koja je trebala da ispita ko je za, ko je protiv, da li ima gubitaka ili nema gubitaka. Dakle, mi smo u to krenuli vrlo ozbiljno i mi ćemo nastaviti. Sad ćemo mi da radimo sve te analize, da izađemo sa tim i da stavimo pred predsednika, da u krajnjoj liniji tražimo i sastanak od njega i da sa svim tim podacima do kojih dođemo u krajnjoj liniji. Patrijarh je dao podršku za ovaj naš predlog, pa ako može predsednik protiv svih da ide, onda ćemo znati koga imamo za predsednika. Mislite na patrijarha Irineja ili na ovog novog patrijarha? Irineja. Dobro. Htjela sam da se osvrnem na još jednu temu vezana je sa COVID krizom. To je priča o bolovanju. Juče je ministarka za rad Darija Kisić-Tepavčević juče je prekjuče rekla da je ministarstvo preporučilo da naknade za bolovanje, ako je neko bolestan od koronavirusa, bude 100%, ali ispravite me ako grešim, za nije takva preporuka već bila krajem prošle godine. Ne grešite, to je ista ta preporuka. Ministarka je verovatno smatrala za shodno da je dobro da to ponovi.
Mi smo odmah reagovali na tu preporuku, pošto smo svi tražili da to bude obavezujuće. A tražili smo da bude obavezujuće iz prostog razloga što svi zaposleni u javnom sektoru i javnim preduzećima po kolektivnom ugovoru imaju plaćeno 100% bolovanje usled COVID-a ili samoizolacije. Dakle, jedna ogromna grupa radnika koja radi u privatnom sektoru je prosto diskriminisana, ne nalaze se u istoj situaciji. Ja potpuno znam da mi od privatnih poslodavaca ne možemo da tražimo da oni snose teret svega toga, zato smo i predlagali da onaj deo, onu razliku do pune cene bolovanja, isplate bolovanja, da to snosi budžet Republike Srbije i mislim da bi to bilo mnogo bolje da je to urađeno i da se pomogne ljudima u vreme kada im je zaista teško, kada su bolesni i kada im treba i više novca i više sredstava, nego ovo deljenje para građanima onako bez znači, ikakvog pitanja. Znači, vaš predlog je da država nadomesti na način upravo, kao što nadomesti radnicima u javnom sektoru, znači, da tako i u privatnom. Kada je bolovanje u pitanju i od COVID-a, u privatnom sektoru se isplaćuje 65%. Dakle, onu razliku od 35% treba da isplati budžet Republike Srbije, odnosno ne država, nego mi građani Srbije, da isplatimo bolovanje tim ljudima. Da li možda znate da li ima bilo koji slučaj da je neki poslodavac u privatnoj firmi isplaćivo 100%? Da, i to je zasluga sindikata. Dakle, u svim tim privatnim kompanijama gde su sindikati jaki, kroz kolektivne ugovore je došlo se do dogovora sa poslodavcem da u ovim slučajevima isplata bude 100%. I ima ih dosta. Da li bi stigao bilo kakav odgovor iz ministarstva rada na ovu vašu inicijativu da država nadomesti tih? Ne, na to nisu odgovorili. Pošto su, pretpostavljam, smatrali da bi bili preteran udar na budžet Republike Srbije, tako da nam nisu ni odgovorili. Kako vam je uopšte saradnja ili komunikacija sa vladom, evo sad i sa novom ministarkom? Pa, u principu, ta komunikacija postoji. Dakle, sve ono što nam je potrebno tehnički da se odradi, to se odrađuje. Sa novom ministarkom sam bila par puta i to drugim povodima u vezi sa ovim zakonom o rodnoj ravnopravnosti, ali nismo bili kod ministarke u samom ministarstvu. Tako da mislim da neka saradnja nije preterana, a nešto preterano i ne žudimo za tom vrstom saradnje. Dobro, ali ono je svakako sagovornik u vašim problemima. Apsolutno. Da li postoje već nekakve analize koliko je ljudi ostalo bez posla usled COVID krize u Srbiji ili je još uvek rano za to, s obzirom da još uvek država daje i uslovljava neotpuštanje ljudi određenim finansijskom pomoći? Pa ta finansijska pomoć je bila izuzetno dobra i Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata je bio sindikat koji je onu prvu tranšu pomoći apsolutno podržala i ja potpuno odgovorno tvrdim da je to sprečilo masovne otkaze i masovna otpuštanja. Sve ove dalje vrste pomoći mislim da nisu najsrećnije odrađene, odnosno mislim da su morale sektorski da se isplaćuju, a ne svima, jer u krajnjoj liniji pojedini sektori su različito prošli u ovoj korona krizi. Recimo, ne možete da izjednačite ugostiteljstvo, turizam ili industriju zabave sa farmaceutskom industrijom ili elektroprivredom i koji su prošli dobro. Da li ima podataka koliko ljudi je ostalo bez posla? Ne. U ovoj našoj zemlji vi nemate ni jedan podatak koji možete da uzmete zdravo za gotovo. Ja to stalno govorim da mi imamo mnogo bolje podatke o tome koliko je ostalo ljudi bez posla u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji ili u Americi nego što imamo ovde. Pa u krajnjoj liniji, evo, skoro smo bili svi svedoci koliko se manipuliše sa tim podacima, jer je Nacionalna služba za zapošljavanje, odnosno njen direktor, izašao sa onim podatkom da se 600.000 ljudi prijavilo za pomoć, a u isto vreme statistika izlazi sa podatkom da je 320.000 ljudi bez posla.
To, znači, to nisu male razlike u vrednostima. Po onome što mi imamo i što su naše prognoze, i ja to govorim već duži vremenski period, negde oko 1.000.000 ljudi je ugroženo posredno ili neposredno korona krizom. Kada to kažemo, onda mislim i na one koji su radili u sivoj zoni, mislim na sve one zaposlene sa ugovorima na određeno vreme, na privremenim, povremenim poslovima, preko omladinskih i studentskih zadruga. Dakle, jedna, svi oni sezonski radnici u krajnjoj liniji koji su masovno iz Srbije išli u zemlje Evropske unije, su imali solidne novčane iznose, pa onda zimu gurali sa tim parama koje su uzeli u Evropi. Dakle, negde oko 1.000.000 ljudi je ugrožen korona krizom. Da, ali još uvijek ne znamo kako ne, će se to reflektovati. Ne, ne znamo tačne podatke. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nadam se da je to sledeći 1. maj, makar nećemo dočekati ovim pandemijskim uslovima. Hvala mnogo, gospođo Savić. Bila ovo Ranka Savić, predsednica sindikata Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata.